Ljudi su zaboravili ko je osnivač PIO fonda. PIO fond nije javno preduzeće, pa da vlada može sa njim da upravlja. PIO fond ima svoje osnivače, a oni su osiguranici, poslodavci i korisnici. I to je čitava priča u kojoj je prethodna vlast uspela da nas ubaci u budžet i da mi umesto sa našim zakonom o PIO fondu, razumete, sada podležemo budžetskom zakonu na bazi koga sada popravljeni zakon o PIO fondu i dozvolio vlasti da radi ono što nije imala prethodno pravo da radi kad su u pitanju smanjenja, povećanja penzija, odlučivanja i tako dalje. Zakon koji je donet je naravno protivustavan, ne dozvoljava penzionerima dvostepenost, znači nema mogućnost da se žalite na ono što vam rade i kad su u pitanju rešenja. Taj zakon ni u jednom svom članu nije rekao da zakon o socijalnoj zaštiti, odnosno zakon o PIO fondu stavlja van snage. I sad imamo jednu interesantnu situaciju u kojoj predsjednik i članovi vlade i ministri pojedini se pozivaju na zakon o PIO fondu onda kad im odgovara, ali onda kad im ne odgovara, oni primenjuju zakon koji je protivustavan. To je jedan galimatijas pravni koji je, da kažem, uništio naš zakonodavni i ustavni sistem ovde i sad je sasvim logično što se sve ove stvari dešavaju. Moram da objasnim da smo mi, radeći ove dve inicijative za poništaj zakona, radili tako da ipak u zemlji, u našoj Srbiji, rešimo naše pravne i, da kažem, uslovno rečeno, i ekonomske i socijalne probleme i da nismo hteli brzopleto da idemo prema Strazburu. Ustavni sud nam drži te inicijative potpuno zatvorene. 5 godina ne mogu da daju ni negativan, ni pozitivan odgovor, što bi bio nama start za Evropu. Lično mislim da ili ne znaju da reše taj problem, ili s druge strane nemaju nalog da ga reše. Obećali smo da ćemo podneti krivične prijave protiv sudija Ustavnog suda, njenog predsjednika, sudija izvršioca i ostalih sudija Ustavnog suda. To se desilo 27. februara, to je tačno na 3 godine od predaje druge inicijative, a 4,5 godine od predaje prve inicijative naše koja je praktično odbačena. Nama je neophodno da te inicijative predamo iz prostog razloga što nam je to mogućnost da nastavimo traženje naših prava uslovno rečeno pred sudom u Strazburu i zato da bismo praktično okončali sistem tuženja, tako da kažem, za potpuno neustavno i nezakonito otimanje penzija nas penzionera. Istovremeno podnećemo krivičnu prijavu i protiv direktorke PIO fonda koja je 3. put izabrana na ovu funkciju i to je dobro što je izabrana za ovu vlast iz prostog razloga što niko ko se bavi ovim poslom ne bi toliko poslušan bio kao što je ova direktorka. Moram da kažem da su joj u tome pomogli članovi upravnog odbora PIO fonda u kojoj većinu ima vlada. Sve ovo što se sada dešava i ovi protesti i ovaj izlazak na ulice i tako dalje je samo rezultat onoga što se praktično desilo tada, već 14. godine, jer je to bio nagoveštaj onoga šta će se desiti u ovoj zemlji. Konačno su, ja mislim, ljudi došli do zaključka da ova zemlja s ovom vladom i s ovim ljudima se uništava, urušava i pravi praktično nešto iz čega će se izuzetno teško izaći. I zato su nam potrebne zaista radikalne mere da se vratimo, ako je ikako moguće, u jedno normalno društvo, u jedan normalni sistem
i na određeni način one koji su najslabiji, najnezaštićeniji zaštiti u trenutku dok, nažalost, ne budu otišli na onaj svet, kako bi ja to rekao. Mi smo članica FERPE i mi smo prva organizacija koja je ušla u EKS, takozvani, gde ulaze samo zemlje koje su praktično članovi Evropske unije. Vrlo nas cene i pokušavaju u stvari da nam pomognu u našim aktivnostima. Gospođa Carla Cantone, kao generalni sekretar, u 2 navrata pisala našim predsjednicima vlade i praktično zamolila je, uz čestitke za njihov izbor, zamolila da se reši problem penzionera i da se ne ide po sudovima, nego da država nađe neki način da se to reši. Naravno, nije se našlo za shodno ni da se odgovori gospođi Carli Cantone, a sada je situacija takva da imamo mogućnost da zamolimo FERPU da nam pomognu u Evropi kada budemo konačno, ako budemo konačno dobili odgovor na ovu našu inicijativu. Mi ćemo biti domaćini 9. regionalne konferencije ovdje u Beogradu, gde će sve zemlje EKSCU biti kod nas. Čitav sistem ćemo okrenuti ka tome u kakvim uslovima penzioneri žive i kakva je situacija vezana za standard penzionera koji su bili oštećeni, a boga mi i oni koji nisu bili oštećeni imali su velikih problema. Da bi imali pravu sliku te situacije, imamo sada, radit ćemo i anketu. Mi ćemo se truditi da ovog puta imamo 1500 ispitanika, takođe radimo to volonterski krajnje, sa željom da pokažemo šta se u stvari desilo za ove 4 godine dok je funkcionisao taj zakon. I onda ćemo sa tim naravno izaći i objavit ćemo jednu uslovno rečeno knjigu sa te konferencije koju ćemo imati, a istovremeno ćemo zamoliti učesnike te konferencije, znači da i oni donesu iz svojih sredina, da donesu situaciju, da vidimo kako se i u drugim državama ex-Jugoslavije, kako se stvari odigravaju. Ovde moram da kažem da nam veliku pomoć pruža CGIL, italijanski sindikat koji ima oko 5 miliona članova, i taj sindikat praktično će nam biti mentor, da kažem, svega ovoga što radimo. Prihvatanje neoliberalnog koncepta na nivou Evrope je sve zemlje doveo u situaciju, u stagnaciju određenu, pa negde i kad je u pitanju standard, sveukupno društveni standard, u pad društvenog standarda. Sljedeća naša aktivnost biće orijentisanja pre svega, odnosno Udruženja sindikata penzionera Srbije, za naplatu troškova obrade kredita koje su banke protivzakonito uzimali penzionerima, i pošto imamo advokatsku ekipu koja radi za nas, odlučili smo da sve naše članove, buduće članove i one koji imaju štetu koju su im napravile banke, da mogu da se učlane kod nas, odnosno da advokati preuzmu obavezu da potpuno besplatno, bez jednog jedinog dinara, mogu da im naplate tu štetu koja im je učinjena. To ćemo raditi vrlo brzo od 1. maja, potrebno potpisati punomoćje i svaki pojedinac mora da potpiše sporazum sa advokatskom kancelarijom. Jedini uslov da se uzme u rad je da se donese ugovor o kreditu, i to fotokopija, da se plan otplate kredita isto fotokopija donese i potpisana naravno punomoć i taj sporazum koji će pojedinac, naš član, potpisati sa advokatskom kancelarijom. To su cifre koje se kreću od 300 do 1200 evra u zavisnosti od toga koliko kredit traje i naplaćuje se s kamatom.